3-4 sata. Ja nosim naočare, šta sam ja? Džozluci. Džozluci. Samo reč, samo reč. Džozluci. Probaj. Čilibar. Čilibar. Nemoj da nas brukaš. Čilibar. Ajmo dalje. Kompaktno. Uf, stvarno ste surovi. Kompaktno. Colorado. Šta si rekla? Kompaktno. Kompletno. Kompaktno. Kompaktno. Bravo, evo ga, prvi, to. Uložak. Uložak. Bravo. Vidiš, egzotika. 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 Udri sad, sad sam se zanimao. Tufne. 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 Tufna. Tufne. Da. Kako sad to? Kako sad pogađa odjednom? Jaganci. Jaganci. Danas. Ja danas, nije danas. Juče. Danas, danas. Fosfor. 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 Bravo. Bravo. Daj sad njoj. A ne, ti si rekla vi porodično imate, zašto ste dobri u pogađanju? Ma, ne. Dobro. Jo, koliko se čuje? Pa i treba se čuje, pobogu. Pa nije fair. Pa znam da nije fair, ali mora. Mora. Teletabis. Teletabis. Ne razumem te. Pa pokušaj još koji put. Grabulja. Grabulja. Pokušaj šta kažeš? Jabuka. Ne. Grabulja. Čuskija. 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 Ne. Ja ti ne mogu pomoći. Malo otvori usta. Čuskija. Harfa. Harfa. Kafa. Harfa. Harfa. Kanta. Harfa. Ne mogu da je pomognem stvarno. Pa možeš da govoriš više puta što si odustala. Moraš malo da otvaraš usta više. Harfa. Kafa. Harfa. Harfa. Pesla. Ništa da je drugo. Abnormalno. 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 Radijator. Dobro je ovo. Pokušaj da ne otvaraš usta. Abnormalno. Akumulator. Aburator. Marinija. Ajmo još jedna reč. Da li ima kraj? Još jedna reč, još jedna reč, još jedna. Cista. Cista. Brate. Cista. C i... Tigla. Cista. Ne znam. Pokušaj da ne otvoriš usta uopšte. Nemo. Dobro, veliki aplauz. Dobri su bili. Ok, mora malo. Šta je bilo ovo kafa? Samo mi to reći. Harfa.